Nadam se da ovo se čuje. Idemo dalje, znači odustajemo od ove obične kamere, prešla sam sad na web kameru. Nadam se da će biti ok. Znači osušilo mi se to totalno. Kalina pita, znači Kalina nam je aktivna totalno. Kalina pita, imam još par pitanja, šta se dešava u onom drugom svetu? Da li postoji, kako osobe tamo žive? Da li ispaštaju zbog greha koje su učinile na ovom svetu? Sećam se da ste negde pričali, ali nam niste u potpunosti objasnili svoje viđenje. Sećam se ja, ali se ne sećam koji je video bio u pitanju. Pazi ovako, ja lično sam osoba koja više volim da sam prisutna ovde sada, tu gde sam sad u ovom fizičkom izdanju, jel? I da ne razmišljam toliko o tom nefizičkom, u smislu da me to opterećuje kao kako je tamo, kako ovo, kako ono, kako šta, kako... Previše mi je ovde interesantno, razumeš? I ono kao, došla sam ovde, razumeš, ovde ću sada da boravim neko vreme, ovde ću da napredujem, ovde ću da se družim sa ljudima, sa drugim bićima, jel? Ovde ću da napredujem, ovde ću da, ne znam, stvaram neke lepe stvari, da pravim kontraste, da ovaj moj mini doprinos bude jedan među bilion drugih koji ono kao šire ovu našu celu svest i prosto prave ovaj svet još lepšim i interesantnim. I nikada me nisu privlačila sad ta neka pitanja toliko, znači ono kao da kažem filozofska. Ja to uvek kažem moje mami, ona znači nema šta ne zna i nema o čemu ne čita i toliko je radoznala o svim tim stvarima. Mene to lično totalno ne interesuje, znači stvarno ono baš onako sam indiferentna u vezi toga, znači apsolutno, znači ne da ne verujem, ali jednostavno nisam u tom fazonu i nisam ono sad da bi istraživala te neke stvari. Ja jako volim, zato jako volim Steva Chandlera, on je autor koji totalno ti govori šta sad, kako sad, da bi poboljšala ovaj današnji dan, kapiraš? Znači šta da uradiš, kako da se izboriš sa, ne znam, odlaganjem, sa lenjošću, sa, ne znam, znači neke konkretne životne stvari sada i ovde. Šta si ovde još napisala? Kako osobe tamo žive, ne znam kako žive, ali u suštini, pazi, ja ceo taj trip zamišljam i verujem, duboko u sebi verujem da je nešto lepo i nešto pozitivno i nešto što nas čeka, ono što je, ne znam, večni smeh i večno olakšanje i večna ono lepota u svakom mogućem smislu. Da se razumemo, znači ja u to verujem definitivno. Da li ispaštaju zbog greha koje su učinile na ovom svetu? Pazi, taj koncept greha i ispaštanja greha mi je apsolutno smešan i to mi je totalno neke crkvene dogme i neke gluposti, manipulacije i šta ja znam. Ne verujem u to, ne verujem u greh, verujem da je sve vibracija i da je sve manifestacija, znači ko-kreacija nečega. Sad, da li je nekom nešto okej, pa prosto ni ne manifestuje nešto što bi ga za to kaznilo, da tako kažem, ili neko uradi nešto što je loše i sam smatra da je to loše i manifestuje kaznu. Znači, prosto ja verujem u zakon privlačnosti i verujem u taj jednostavni princip i verujem da ne postoji ništa, ne znam, da ti sad nešto uradiš i kazna strašna. Kazna će ti doći samo onda ako veruješ da si uradio nešto loše, ako veruješ da treba da budeš kažnjen. I to će ti se manifestovati u milion različitih načina. Da li ćeš dobiti neku migrenu žešću ili ćeš dobiti, ne znam, neki osip u koži ili ćeš, nemam pojma, neko će te presresti na ulici pa će ono, ne znam, biti agresivan ili će ti reći nešto uvredljivo ili ne znam, šta god razumeš, znači svašta možda manifestuješ. Tako da u suštini ne razmišljam o tome jer ono, znači ne želim da to bude deo mog sveta, ne želim da to bude deo moje realnosti i onda ni ne razmišljam, ne pridajem tome značaj. Stvarno, želim da ono imam predivna iskustva, o tome razmišljam i eto, jednostavno, ne bavim se ti, ali stvarno, ne verujem, meni to je lično smešno da postoji ta kazna i to, previše verujem nekako da nas univerzum voli i da smo ono voljena bića i da nas svi podržavaju, počeši od vode, prirode. Mislim, pazi, mi smo na ovom svetu, razumeš, imamo vodu, imamo prirodu, imamo, sve nekako radi za nas, sve nekako tu zarad naše radosti. Ne znam, ja to tako tripujem u glavi, meni je to taj neki osjećaj, ne znam, i sve me to nekako čini srećnom i zahvalnom i ono kao, gde je u svemu tome kazna, ono, ni ne razmišljam o tome. Tako da to je to. Ok, sad ću da isprovam da vidim da li ova web kamera uopšte radi, znači, šta se ovde
dešava.